Makabijem ili nekim velikim klubom? Pa ovako, u areni je najteži onaj prvi ulazak, prvo istrčavanje na teren, jer kad jednostavno vidite 20 i nešto hiljada ljudi koji jednostavno iščekuju prvi koš, prvi pas, prvo, jednostavno je, malo je teško. Kako, ali, trema, je li, pa, se bojite? Ne, trema, jednostavno, priuštavam jedno veliko zadovoljstvo samim tim, što su došli, što su popunili dvoranu do posljednjih mjesta, priuštavam jedno veliko zadovoljstvo i jednostavno daju vam još veću volju da što bolje odigrate utakmicu i da izvučite svoj maksimum. Naravno da je, mislim, svaka utakmica je teška na svoj način, bilo da igrate protiv protivnika koji igra, ne znam, u prvoj srpskoj ligi ili protiv protivnika u Euroligi, jednostavno svaka utakmica nosi svoju težinu. Naravno, mi smo, s obzirom da smo na takav način sastavljen tim, spremni da svaku utakmicu odigramo maksimalno i da sve zadatke koji se od nas, naravno... Jeste li uvijek u životu igrali maksimalno? I kad ste u Americi igrali, jedno vrijeme ste bili ligi bili? Pa dobro, ja sam malo imao, da kažem, neko svoje putešestvije zbog nekih svojih možda ličnih kvaliteta ili nekvaliteta, ali naravno najbitnije od svega je da sam posle svega toga da sam se jednostavno pronašao u nekom klubu i da mi je napokon krenulo i ste pronašli u tom klubu, Vujoševića ili kolege? Pa ovako, budem vrlo iskren, pronašao sam jednu veliku ljubav u klubu, počeo od stručnog štaba, svih ljudi koji rade u klubu, trenera, saigrača, jednostavno moja promjena sredine, jer sam pre Partizana bio u budućnosti, uopšte nisam osjetio promjenu sredine, jer su me toliko toplo primili i toliko, da kažem, usmjerili na pravi put, dali veliku šansu, istrpjeli sve moje i dobre i loše strane. Jednostavno, sve to što se sad dešava je najmanje što mogu da... Jel vas nervira neka trener? Pa ne može. Jako nervozno izgleda, znate, ono kad vam piše na onim papirima... Nemojte da se smete, ja vam pričam što mi gledamo, pogotovo mi žene što vidimo. Jako nervozno izgleda, ja sam čula da, ne znam, nešto da vam i recituje, da vam i priča, da... Je li istina to? Pa dobro, mi smo tu da to sve... A nemojte sve, dobro, kažite nam nešto, ne morate sada da očutite to sve. To je deo posla. A da istrpite, vidite, da istrpite. To je deo posla, mislim da... Tako da... Je li vam krivo kada vas ne ubaci u igru? Pošto kažu da te promjene... da te česte promjene, kao da koliko 12 igrača stalo u opticaju, brza promjena, maksimum izlači od vas na terenu. Da. Je li vam krivo kad vas ne ubaci igra, baš biste sad mogli da igrate? Je se ljutite nekad na njega ili ne smete da pisnete? Pa svako se ljuti kad nikad nije što to. Ali zbog tima mora da se guta. Zbog tima, ja kažem njima, ono, tim je ko poslada podmornice, jedan pogreši, svi su mrtvi, nema tu. Znači, oni znaju da ako ja pogrešim nešto, da to nema nikakvu neku pozadinu, nikakav neki interes, nego to greška onako. Svaki igrač se ljuti kad izađe iz igre. Sad, ne smije da to manifestuje, mora da overi onome koji jednostavno mora da bude deo tima. Eto, mislim, to se učimo stalno, svakodnevno i ima nekih ekscesnih situacija, pre svega na treningu, ne nešto, ne znam kako, ali tu ja reagujem prenaglašeno, baš da ne bi, da bi se u određenoj situaciji naučili oni koji treba da se nauče i, mislim, oni su stvarno fantastični momci, zato što prihvataju jedan težak rad, jeste da i on, na kraju od toga i oni imaju interesa, ali mislim da je ta neka nesebičnost kod nas, koja polazi od ljudi koji vode klub i od mene, znači, stavljanje sebe u neki prvi plan. Mi se ponašamo kao da je Partizan privatni klub. Ne u smislu da se manipuliše, nego u smislu da se o tome brine više nego o sebi. I to je jedno tajni uspeha i to oni naravno vide i osjećaju. I onda neke sitnije greške koje uvek kad se radi s emocijom i u tim uslovima, jer kroz onu klupu ide struja, to je čovjek je tu drugčiji nego ovako kad sedne, znate sve. Tako da, sigurno ima i grešaka neki s moje strane, ali shvataju svi da je to daleko manje nego što ima dobrih strana i da nema nikakve loše namere. Nastavljamo razgovor, jedva čekam samo da pogledamo reklame. Evo nas ponovo naših studija. Već su me pitali da li mogu neka pitanja da vam postave. Naravno da ću da dozvolim, izvolite.
Dobro veče, ovako, prvo da se zahvalim i da čestitam u ime svih dobro, sve smo navijača, čestitali, da, važi, ovaj, koji nisu nažalost prisutni ovde i da pitam Peđu Danilovića, pošto ono delo je fenomenalno kad se pogleda VIP, onaj dole, pored terena, znači stolice, one, oni igrači, Vlade Divas, Bodiroga, Đorđević, ovaj, da li postoji šansa, recimo, da se neko od njih priključi upravi, da pomogne, ja mislim da oni svojim znanjem i iskustvom stvarno mogu da pomognu da dignu klub na još viši nivo, da ovo postane nešto standardno, ovi uspesi sad koji se hvala ostvaruju. Pa, pre svega, oni su, ovaj, veći deo su bivši igrači Partizana, a i ono ostalo jesu navijači Partizana. Iako Dejan Bodiroga, koji je moj... On se deklarisao kao jest, on, navijač veliki Partizana. Tako. Naravno da je njima ovaj klub uvek otvoren i to nikad nije bio problem. Niti ima problema ni s jedne ni s druge strane. Jednostavno, te neke ljude je njihov životni put i poslovne neke stvari odvelo na... Ali ih zanima Partizan? Na drugu, naravno da ih zanima. A jel bi se angažovali? Jesi ih pitali nekada ili jesi se nudili? Pa evo, upravo ću sad ovaj da kažem. Ponavljam, njima je Partizan uvek otvoren i oni, uvek, i oni pomažu Partizan na razne načine. Ne mora samo da bude pomoć u finansijskom smislu. Ali, kažem, neki njihov drugi životni put, poslovne stvari, odveli su ih malo na drugu stranu, ali su prisutni tu i stvarno pomažu i oko logistike i kao i drugi bivši igrači, ne samo Bodiroga, Đorđević, Divac, nego i Vlada Šćepanović i razni drugi, i drugi igrači koji su igrali u Partizanu. Znači, Grbović, Paspalj. Grbović, Paspalj, oni su mm-hmm. oni često ulaze u klub i to je ono što meni prija, ali nije to... A šta radi bilo... u klubu kad dođe u klub, kad kažete podrška? Kako izgleda ta podrška? Šta znači to često dođe u klub? Pijete kafu, družite se, razgovarate sa igračima, razgovaraju sa igračima ili kako? Pijemo kafu i družimo se. Pa to je super. Ali bolje rezultate su davali recimo koje godine? Davali su 92. godine, ali samo dodatak na sve ovo. Ja mislim da je ovaj serija uspeha Partizana što traje sve ove godine, ipak zbog toga što su svi oni dobrodošli u klub i mogu da pomognu, ali sad gledate upravo dvojicu ljudi bez kojih ništa ne može da se donese ni jedna odluka o tom klubu. Da li će vam oni to priznati ili ne, ne znam, ali u principu je, ja mislim da tako, moje kolege zastupaju to mišljenje. Znači, kako kaže Danilović i ako odobri Vujošević, tako je. Ali upravo zbog toga mislim da su oni došli do ovde dokle jesu, zato što, znam to onu staru... Ako su kući, Tijanić, kao kaže... Kod nas samo kaže Tijanić. Nema ništa drugo. One man show. To niko drugi više nema zareza, stavi tako i... Tako, znate kako se kaže po onoj staroj mnogo... Zato i funkcioniša tada. Vidite kako vidite. I mi bi došli na Final Four da se takmiče evropske televizije. Garantovan s manjim budžetom od drugih. Mi, misliš najmanji? Ne znam, najmanji to ne tvrdim, ali u odnosu na ove sve ostale televizije... Mislim... Ja sam ovo htjela samo uvod da podsjetim, pošto je samo Final Four, a ne i pobednici, jer kad kažu, znate, koliko puta Jugoplastika bila pobednik, Cibona, Jugoplastika 3, Cibona 2, Bosna je bila, je li bila i Bosna pobednik? Jedno. Bosna jedno. I Bosna je bila pobednik. Sa Bošom Tanjevićem. Bosna je bila 79. u Granoblu, prvak Evrope. A koliko puta Partizan? Jednom. Samo jednom i to ovaj put. Evo možemo da vidimo. Dva pojena prednosti za Stanče, Đorđević. Tri pojena! Vreme je isteklo, nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. 71-70, ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Đorđević je postigao nešto fenomenalno. Ovo je prenosio, evo sada sam pitala, Žarenca, ko je prenosio? Dragan Nikitović, ali tako. A vi momci, jeste vi ovo gledali? Naravno. Od kada vi pratite košarku? Koliko vi onda imate godina? Pa, to je bilo 92. znači ja sad imao 15 godina. I pamtite to? Kako ne. Sutradan omlah na teren i ponavljanje šuta Đorđevića. Besumušno dok sam... A Đorđevića, ne Danilovića, jao kako će vam Danilović sada zamjeriti ovo? Strašno. Pa dobro, pa dozvolite malo da pokušam. Ne znači da će da prođe, ali pokušavam, ja? Saša odlično odigrao tu utakmicu, samo što je izašao sa pet ličnih. Minut dva pred kraja, tako nešto. A toga se sećate? Svega. I koje su posebno bile upečatljive? Šta biste mogli, kada razgovarate međusobno, šta govorite? Sećate li se kada je Danilović 7 od 7 trojki dao ili to, jel? Naravno. Ja sam čula ovdje... A? Da. Šta još? A dočuvano zakucanje protiv Sabonis. To što niko nije smeo, jel?